Da vidimo sada ovo. Šta sve ljudi mogu da rade dok mesečare? Zašto se ovaj problem javlja? Ima li leka? Da li su osobe koje hodaju u snu odgovorne za svoje postupke? To će nam reći profesor dr. Slavko Janković, naš vodeći ekspert medicine spavanja. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. Hvala mnogo što ste ovde ovoga jutra. Hvala. Evo dakle, objasnite nam zapravo, ajte najprej da nam kažete šta je ono najčudnije, najneobičnije sa čim ste se sreli kad je reč o mesečarenju. Pa, prvo hvala na pozivu. Dosta retko pričamo o mesečarenju, mada je to jedna od najčešćih bolesti kod ljudi uopšte. Možda su nesanice češće od mesečarenja, ali na drugom mestu je mesečarenje koje je zahvatilo otprilike 20 do 25% dece. Znači svako četvrto ili peto dete boluje od mesečarenja i sva je sreća da ta bolest posle 20. godine spadne na nekih 4%, tako da značajno se smanji. To je jedna fascinantna bolest čiju prirodu smo saznali možda pre 15 ili eventualno 20 godina. Do tada je bila poznata kao fenomen jedan. Čak je knjaz Miloš opisao jedan svoj doživljaj u kome on kaže, kad sam ja bio čobanin na Zlatiboru, kaže, naš drug čobanin je imao običaj da noću ustane, otera stoku, kaže, u planinu, vrati se nazad, ujutru ga pitamo šta si radi, on kaže, pojma nema. Tako da mesečarenje iza sebe krije potpuno zaborav za ono što se dešavalo tokom noći. Ali to je jedna fascinacija u smislu da imamo ljude koji su u stanju da spavaju i da hodaju u istom momentu. To isključuje jedno drugo spavanje, nemoguće je hodati. Međutim, ne, oni imaju tu sposobnost zbog toga što spavaju i sanjaju frontalnim delovima, prednjim delovima mozga asocijativnim kojima mi mislimo, ali ovi motorni centralni delovi kojima mi hodamo, koji nam daju mogućnost da hodamo, oni su budni. Tako da u istom momentu kod istoga čoveka praktično imamo mogućnost da on hoda. Nije da spava, oni su u stvari poluraspuđeni i u stanju su da obavljaju neke radnje koje su na refleksnom nivou, u stanju su da hodaju, da izađu napolje, da pričaju sa ljudima, ali u stvari oni se ne sećaju tih događaja, u stanju su čak da voze kola. I mesečarenje se u svemu nije tako opasna stvar ako neko prošeta malo po sobi, vrlo važno. Ali ako neko izađe kroz prozor i strada, onda prema tome to je... To se dešavalo vama lično da ste... Kako da ne, meni lično ne, ali sam imao bolesnike, naravno. Ne, nego da ste imali pacijente, na tom mislim, da. Jako puno bolesnika koji su na ovaj ili onaj način stradali, neki su čak smrtno stradali. Sećam se iz Crne Gore jednog bolesnika koji je od svoje majke koja je ušla, ona je znala da njen sin mesečari, ali ajde da uđe da vidi da li sve je okej. On je vidio strašnu životinju, pošto oni haluciniraju u okviru svojih dešavanja. On je od straha istrčao na terasu, bacio se dole i stradao. Tako da mesečarenje je potencijalno opasno. Zbog toga, da bi se izbegli takvi scenariji, samo ime kaže mesečarenje, ljudi idu ka svetlosti. Potrebno je da se ostavi neko svetlo ili u hodniku ili u kupatilo, pa mala deca recimo krenu, odu, piške, vrate se, nastave da spavaju i ne sjeće se ničega. Dakle, to bi moglo da bude neka preventiva, da se ostavi neko svetlo. Tako je, kod dece. Međutim, kod odraslih koji imaju snažna događanja, oni imaju neobično veliku snagu, onda je potrebno na prvom mestu da bi se to, ne može se lečiti, ali se može zaštititi bolesnik, potrebno je staviti neke rešetke na prozore, tako da se onemogući da oni izađu na terasu kroz prozor i da stradaju. Obično ljudi žive na višim spratovima. Kod dece je to poznato. Učiteljice kad odu na ekskurziju, oni biraju u prizemlju, znaju iskustveno da treba biti nisko, zato što dosta dece mesečari. Međutim, nije moguće to uvek ostvariti, tako da je potrebno obezbediti čoveka. Nije potrebno zaustavljati ga, ne treba ga buditi u tim momentima. Treba više razgovarati sa njim, ispratiti ga. Naravno, treba se ne plašiti takvih ljudi, pošto su oni mahom bezopasni, mada su, ukoliko se osete ugroženi, kao i svaki čovek, moraju da se brane, onda su u stanju da nekoga povrede. I to se često dešavalo, čak i snimljen jedan film u Kanadi u kojoj je čovek ubio svoju taštu i tasta, otišao u miliciju negde oko 4 ujutru i rekao dežurnom, kaže, ja mislim da sam uradio nešto strašno. On se zbilja nije sećao toga, ali je imao pre toga postavljenu dijagnozu mesečarenja. Tako da je kanadski sistem prava daleko odmakao u tom pogledu, da se ne bi desilo da kogod hoće može nekog da ubije tokom svog mesečaranja i ništa mu se ne desi. Ne, postoje stavovi kako nadalje sprečiti ljude. Šta se u tom konkretnom slučaju desilo? Mislim, je li osuđen? Ne, on je oslobođen.
S tim što su mu postavljeni uslovi da ne sme pije alkohol, on je volio da pije, da ne sme da ne spava, mora određeno vreme da ode da spava. Tako da, da postavi rešetke kada spava, tako da ne može da izađe napolje, da ne može da povredi nikoga. Ali mesečari nisu odgovorni za svoje postupke, oni ne znaju praktično šta rade. Iako su oni interno budni, oni gledaju, imaju otvorene oči za razliku od drugih poremećaja spavanja gde su oči zatvorene. Oni su svesni svoje okoline, u stanju su da stupe u akciju sa svojom okolinom, da pričaju, međutim ne sećaju se ničega. Tako da oni su praktično pravno neodgovorni za svoje postupke ako se nešto desi tokom spavanja. A lek nikakav ne postoji? Praktično postoje. To su benzodiazepini ili sedativi. To su lekovi koji su dugog života, deluju preko 24 sata. Oni su u stanju da prorede te događaje ili da ih potpuno ukinu. Međutim, lekovi se ne daju jer ako dobijete te lekove, više ne budete onaki kakvi ste bili, nego što kaže narod, postanete zombi, usporite se, usporite reflekse, ne smete da vozite kola. To ostavlja posljedice na čitav život i aktivnost čoveka. Prema tome, na prvom mestu kod mesečara u stvari treba obezbediti da oni ne mogu da izađu negde i da ne mogu da povrede nekoga. Inače, to je zbilja jedan fenomen da neko u isto vreme može i da spava. Do sada se mislilo da kad spavamo, spavamo celim mozgom. Međutim, nije tako. Ne samo ljudi, postoje i životinje kao što su delfini ili kitovi, sve cetace, svi sisari u moru, oni svi spavaju jednom polovinom mozga. Kad bi spavali celim mozgom, oni bi se udavili, oni su isto što i mi. Sisari moraju da udahnu i kitovi moraju svi da udahnu. Tako da oni dva sata spavaju jednom polovinom mozga i plivaju, onda spavaju dva sata drugom polovinom mozga i onda nastave dalje da se kreću. Da, to je jako sve interesantno. Jeste fantastično, to su sve novosti. To je jedan Rus, Muhametov, koga sam ja upoznao davno. On je prvi otkrio na delfinima, kaže, ajde da vidim ja kako oni spavaju u vodi i onda je vidio da oni spavaju jednom polovinom mozga. To je levo-desna podela mozga kod ljudi, je ona prednje-zadnja. Mada i kod ljudi postoji fascinacija da recimo kada sanjamo, leva polovina mozga ne zna za desnu polovinu mozga. A zna li se zašto se kod nekih ljudi to mesečarenje javlja, a kod drugih ne? Ne, to nije poznato. Zašto se to javlja tako? To je fundamentalno pitanje. Kad bismo još i to znali, mislim, bili bismo zaista puno pametniji. A koji je najkasniji uzrast kad može da se javi? Čim dete prohoda, znači može negde od godine, od dve godine pa nadalje, najčešće je to negde od 14. do 18. godine, 20-25% dece mesečari. Međutim, taj procenat posle 24. godine padne na 4%. Tako da odrasli ljudi imaju svega u 4% slučajeva mesečarenja, bilo da je to produženo mesečarenje, sečaranje iz detinjstva ili da je novo, možda nastupi u nekim kasnijim godinama. Tako da je mesečaranje u stvari jedno od najčešćih događanja, najspektakularnijih, jer ljudi u toku spavanja hodaju, razgovaraju i ne sećaju se ničega. Kako je moguće da se ja ne sećam celog ovog događaja? Da, mi smo gledali filmove sad sa tom tematikom i zaista nevjerovatno to sve izgleda. Tako da, eto, moguće je da se ne sećam zbog toga što dok se to sve dešavalo, ja sam spavao svojim delovima koji misle. I bila je jedna fascinacija i baš je dobro da smo spomenuli ovu temu. Obično govorimo o nesanicama, međutim, mesečarenje bila je jedno od najspektakularnijih događaja tokom spavanja. Još mi samo, ali kada ste već pomenuli pred kraja ovog našeg razgovora nesanicu, šta je, evo, za sve one ljude koji kažu sada, evo, nemaju problem sa mesečarenjem, ali imaju sa nesanicom, kažete to je problem broj 1, kad je reč o spavanju, postoje li neke tehnike, a da ljudi ne moraju da uzimaju lekove za spavanje, kako se čovek uspavljuje najlakše? Znači, te nesanice, one su u 98% slučajeva na takozvanoj nervnoj bazi, što kaže narod, ili psihogene. Ono što svi pribegavaju u svetu, pa i kod nas, to je odmah da se daju lekovi. Međutim, pravi način lečenja nesanica je da se vidi koji je uzrok, jer nesanica je u stvari posledica, a ne uzrok. Nesanica nastupa zato što ja imam problem koji mi ne da da spavam, a ne obrnuto. Prema tome, oni koji se bave sa tim, sa traženjem uzroka kod čoveka zašto neko ne može da spava, su psihijatri koji se bave takozvanom kognitivno-bihevioralnom terapijom ili saznajno-ponašajnom terapijom u okviru koje u razgovoru pokušavaju da nađu zašto, koji je uzrok što ja ne mogu da spavam. Kažu ljudi da treba, ja sam sad to čitala, vi ćete mi reći da li je to tačno ili ne, da čovek treba da opusti celo telo, ali svesno da opusti celo telo pred spavanje, jer ne osjetimo nekad koliko smo zgrčeni, primjer vilica, da krene bukvalno od, što bi se rekla, od vrha do dna i da opušta svaki mišić na svom telu, svesno. Tako je, to je jedan od vidova psihoterapijskog pristupa.
To je nešto što čovjek može sam da uradi. Međutim, pitanje je da li će uspjeti. A ako uspe, on se više i ne žali na nesanicu, ali ako ne uspe, onda je potrebna pomoć stručnjaka. To su psihijatri sa nekoliko vrsta terapija nesanice. Hvala mnogo što ste bili ovdje danas. Hvala vam. Što smo pričali, ovo je veoma interesantno i važno i tema. Imamo mi još interesantnih bolesti, ne bi bilo loša sljedeći neki put da pričamo o narkolepsiji, o bolesti spavanja. Ako je ovo bilo mesečarenje i hodanje, postoji bolest u kojoj neko jako puno spava i mora da zaspi makar u trenutku. Evo sad bi ja mogao da zaspim kad bih imao tu bolest. E, odlično, može. Evo, dogovaramo se kad za koji vikend i dogovaramo se da pričamo o tome. I to je baš interesantno. Hvala mnogo.